Ali ja sam isto Izvoli Bojaniću. Hvala Zorice, dobar dan tebi i svim gledalcima po ovoj porodici. Hvala. Pa što se tiče, da kažem, ove moje skromno mišljenje kao jedan od objektivnijih zadrugara, mogu da kažem da, eto, bez obzira, nema to veze sa kim se ja družim, ne da svi se mi ovde družimo s nekim manje, sa nekima više, ali na prvo mesto će biti, ja ću nabrojati pa ću onda tri. Zato što, znaš, neki će reći, nećemo starije, nećemo mlađe, ne, ja ću reći onako kako ja vidim. Što se tiče morala, to su lepi... Da ćeš onda obrazložiti, da. Da, da, lepi Mića, Janjuš, Ivano, da kažem, Zorica Marković, Miljan Vračević, što sam vidio da negde nisu, hajde da kažem, napravili niti jednu grešku, nešto što ja vidim, eto. Mogu da kažem, rodni, stvarno, dečko, ako može da se kaže, ali on nije ništa ni uradio, a nije ni... Nemoralno, naravno. Nemoralno, da. Koga još, evo... Pa Boki isto, isto, ti ništa nisi, brate, napravio nešto. Čemu ovo se sa slažem, joj. Realno. Pa, pravio je, pravio je, brate, hoćete vi da pričate ili da, ja vas uvek saslušam, mislim, imate prava da dobacite, sve u redu, ali... Pa pazi, Divna i Marko isto, oni su ovde ušli kao par i nisam video ništa, to što se on malo šali sa žena, to ne gledamo s polja šta je neko radio. Ali eto, izdvojit ću, to je na prvom mestu lepi Mića, Janjušević, Marko i izdvojit ću Ivana Marinkovića, ništa nije uradio i da njegova... Da kažem, nemoralo ništa, ali ja još nisam vidio takvu ljubav prema devojci i ženi, kako god. Znaš, muške suze su negde najteže suze. Ja kad vidim da on zaplače, ja nekako ne mogu, da 7 dana mi treba da dođem, da se vratim u normalu. Eto, to su 3 osobe. Hvala ti Zorice i svim gledalcima. Pozdrav moje dušici i deci. Jedva čekam da ih vidim i to je to. I od mene za Dragicu. Hvala. Hvala i tebi. Anita, izvoli. Dobar dan svima, pa ja ću navesti Janjuša na prvom mjestu, Ivana Marinkovića na drugom. I Mikicu ne mogu, ali zato mogu lepog Miću. Dobro, je obrazloženje, hvala. Janjuš, izvoli. Pa popušiš me. Moraš da je. Mikice, tebe ne mogu zapraviti. Dobar dan svima, mojim dragim ukućanima ovde s kojima provodim vreme ovo. Drago mi je da sam vas upoznao. Evo, ovako, ja sam mislio, ove jedne godine sam biran ovde kao jedan od isto također nemoralnih ljudi. Istina, slažem se, jedan od nemoralnih, da kažeš, ja se nisam ljutio, priznao sam sve, u pravu su ljudi kad glasaju za nešto što jesmo, nema potrebe se ljutiti na bilo koga ovde. Meni je jednom žena moja bivša rekla, pa reci kako god daje, šta god daje, lakše će biti. Ja sam sve priznao, sve u životu što sam radio, ja sam priznao iskreno, ništa nisam krio. Tako da, nema mnogo moralnih ljudi, da znate. Ne samo ovde, nego i napolju. Iskreno družim se sa ljudima i provodim vrijeme sa ljudima koji ne znaju sa kim se jebu i koga jebu. Varaju svi napolju i to znate, većina vara napolju. Vi odlično znate da je to tako. Komšiluk vara, na poslu u bolnici se vara. Tako je. Pa i u, ba dobro, mislim, doktorki to, pa ne znam u kojoj, ali većinom pjevači se varaju, ne zna se, također i pjevačice. U školi također učitelji, profesori, učiteljice, i tih sam slučajeva gledao isto. O futbalerima i košarkašima, da ne pričam, više futbaleri, sportisti, tako da malo je jako moralnih ljudi, pogotovo u današnje vrijeme. Ja ću ove godine gledati što se tiče ove sezone zadruge. Na prvo mjesto, evo da kažem, na prvo mjesto ću staviti Ivana Marinkovića. Najiskrenije ću staviti njega, neko kao te iz neke mlađe kategorije ljudi,
On se čak i ne zajebava sa djevojkama ovdje. Čak se i ne zajebava, čak ni kroz šalu nema nikakve tek da kažeš zajebancije, što sam također i ja izbacio ove godine, jer kroz šalu i zajebanciju i moju sprdnju sam napravio sebi pakao od života. Ovdje što se tiče zadruge, tako da ću Marinkovića staviti, da kažem, ove godine kao jednog od, da kažeš, najmoralnijih. Također tu je i Miljan. I Miljan je također ovdje isto pokazao da poštuje svoju ženu, da je da kažeš, nije u toj da priči uopšte bilo kojeg povezivanja, ne da na sebe, iskreno. Tako da bi mogao tebe, Miljane, isto staviti tu, ja da znaš. Marko Stefanović također. Čovjek koji je samo sa jednom, čovjek koji nije prevario, pogledao ni jednu drugu djevojku. Hvala, također ću tebe staviti. Mislim da je ona tebi jedina ovdje djevojka. Nisi imao nikakve, nisam Moj pratio iz početka. Također ću tebe usvrstati u to. Naravno ću bijati neke sa kojima se družim. Tako da, evo gledam redom sad. Koga bi mogao da stavim? Treba Antalinu. Rodni, također jedna moralna gromada, najiskrenije. Pa da se razumijemo, Miću i Zoricu stavljam u neku drugu, prvu da kažeš kategoriju, stvarno ne mogu da vas sporedim sa mlađim ovim, jednostavno. Mikica, čovjek koji ima velike sreće ove sezone, on je jako sličan meni. Jakog su slično nekako kroz šalu, može da se protumači mnogo nekih stvari, ali čovjek također jedan moralna gromada od čovjeka, no, koga mnogo volim ovdje iskreno. Baš sam to sad htio da kažem što se tiče Mikice. Nije moralno ni švercu na... Ako ima pravo. Šta kažeš, Ivane? Ako ima pravo na svoj način... Ne, ne, ja sam samo, eto, izvinim. Ja se izvinjam. Izvinite što je rekao. Mislim da je ovo pismo većinom stavljeno da vidimo ko je moralan što se tih stvari tiče. Da, tih stvari... Pa iskreno da kažem, kako god da okreneš, većina ovdje nije moralna, kako god da se tumači. Moram vam najiskrenije reći, tako da ću navesti moju ekipu sa kojima se družim i drago mi je da se družimo i da imamo neke svoje stvari gdje ne bi trebali da pravimo sranja sa 40 i kusur godina, tako da ponosan sam sa vama, da znate, i što se družim sa vama i volio bi ovako da ostane do kraja. A vi ako mislite da je dobro, ko što sam ja znao da nije dobro i što sam pravio sranja, vidjet ćete kad izađete kako će vas gledati. Vidjet ćete zadnja 2-3 dana kad budete trebali da izađete, kad bude bilo kupu mene. Pa kad vas sačekaju napolju familija, a naše ono... A ono tamo s jedne strane oni normalnih par, a ovo vam, ono, znaš, dođe vam najbliži da vas dočekaju, a vi ne znate gdje ćete i šta ćete. Da znate samo. Nije smiješno, to je stvarno tako. Ja znam da mene je osramota, nisam mogao da izađem. Brata nisam mogao da pogledam osramota, a zamisli nekog drugog. To je najiskrenije ti kažem i stvarno je tako. Tako da eto vi, sad da vidim šta ćete vi reći. Dragić, ti si bio sa par djevojaka tu, jel? Sražalost. Prevario je devojku, da. Dobro, nije to, nije bio ozbiljna veza, ja mislim. To je bilo na početku. Na početku, dobro, i ti si tu, vaša veza isto. Tako da, nažalost, od voliko mladih djevojaka došlo je vrijeme da ne možeš jednu djevojku mladu reći da je 100% ispravna ove sezone. I to je jako sramota, iskreno da vam kažem kao za žensko. Veoma sramota da ne možeš jednu djevojku da kažeš 100% da je ispravna, pogotovo ove 20 godina, misleći na Mitu i pojedine. Toliko od mene. Završen, Januš je završio.
Jeste sam Sušica. Hvala, Majo Marinkovićka, gde je? Dobar dan. Za drugari, dobar dan gledalci. Moral. Upaljena veš mašina, centrifuga. Što se tiče morala, ako su se neke stvari nekada dogodile, ne znači da se nisu desile. Konkretno, mislim da moral ne znači kako se neko pokaže, samo molim vas. Hvala, Mićo. Ako su se neke stvari dogodile, opet ću ponoviti, ne znači da se nisu desile. Prosto ovde je sve zabeleženo. I mislim, mogu da pričam. Ne treba, sad sam se probudila. Pozdrav bih svoju porodicu, Taki, mama, Tićo, Maki, Leo, volim vas puno. Tri najmoralnije osobe. Piše, ne čujemo, Majo. Jako je teško, mislim da ovde, kao što rekoh, radi ozbiljna veš mašina, ozbiljna centrifuga, pranje. Za moje mišljenje, prvo mesto Zorica Marković, neko ko je pokazao moral ovde godinama, ko se nije obrukao svoje. Druga osoba, Ana, takođe mislim, Ana, da si moralna osoba, da imaš kodekse. Treća osoba, samo sekund. Iva Marinković, takođe pokazao lojalnost u svom braku, to jest braku u svojoj vezi, prema svojoj devojci. Nikada, ok, kada se našalio, ne mislim da je bilo kakav povod neki strašan da se tako nešto protumači. Još nekog sam htjela da navedem, samo sekund, jako bitnog. Mića takođe je pokazao ovde prema svojoj ženi godinama unazad lojalnost prema svom partneru. I još jednu osobu, čekaj. Miljan je takođe veran, neko ko poštuje svoju suprugu, ko je ovde pokazao da može da bude prijatelj drugim devojkama, da ih gleda kao ćerke, da nema nikakvu lošu nameru. I Marija Kulić. I Marija Kulić takođe je neko ko je ovde moralan, ko je pokazao čast i lojalnost prema tome. To su neki ljudi koji su po meni pokazali šta znači reč moral. I to je to. I Mikica takođe. To je to. Milice Veselinović, izvolite. Dobar dan svima, dobar dan poštovani gledao.